ćemo, prijatelju. Vuku ga strmo. A? Ma ja. Nešto ufati. Oni ga tijesto vore. Dobro, ovdje su njegovi pas, možda jedino toga. A samo on se more ne upati. No onak se upati, jebujem. Evo ulazi iz Kribić, Radomir Rađa. Sa svojim Vukačijom pozdravimo legendu. Priprema veliki spektakl u visokom stadion Rasto Kartako Nero. Pogoće se. Čujemo jače Vukačije, da čujemo jače Rađene. Ima vas dosta. Velika podrška. Da čujemo jače Jedina Pročelića. Ima jedin podršku, ali Jedin. Nije moj tu, ne znam šta te čekamo. Tako je. Zajda i Emira.